Želi da zakopaju ratne sekire. Luna Đugani iznenadila svoje fanove kada je obelodanila da će on i njen izabranik Marko Miljković postati roditelji sledeće godine. Ipak i pored srećnih vesti, bivša zadrugarka, nezadovoljna zbog lošeg odnosa njene mame Anabele Atijas sa kojom se pomirila i verenika, zbog čega joj je tražila da ga prihvati da zakopaju ratne sekire. Majka i ćerka nisu bili u dobrim odnosima sve do pre nekoliko dana kada su jedna drugoj pružile ruku pomirenja. Upravo je Anabela među prvima saznala da će njena naslednica postati mama, a ona baka, zbog čega je cela porodica neizmerno srećna. Ipak ono što i dalje tišti Lunu jeste to što Atijasova ne razgovara sa Markom. Njih dvoje su imali dosta svađa tokom prošle zadruge, a dolazilo i do fizičkog okršaja. Međutim, pošto će Marko sada i zvanično postati deo familije Đugani s obzirom na to da se veruje s Lunom, a posebno ako se uzme u obzir to da će uskoro dobiti prvo dete sa njom, svima je stalo da se izgleda odnosi. Izvor blizak budući mami kaže da je Luna konačno srećna te da su joj se ispunili neki od najvećih želja, ali da ima još jednu, da članovi njene porodice funkcionišu i komuniciraju međusobno. Njoj je posebno stalo, tvrdi izvor, da se Anabela i Marko izmire, da razgovaraju i budu u dobrim odnosima. Zbog toga Luna razgovarala sa Anabelom i rekla joj da je to najteže pad u ovoj situaciji, te da će kako meseci budu prolazili biti sve teže. Molila ju je da oprosti Marku sve loše stvari, da zaborave na svađe i ružne reči, međutim neće to ići baš tako lako. Anabela je rekla da će dati sve od sebe da bude korektna, ali da joj treba vremena da se to reši. Međutim, znajući koliko je slaba na mezimicu, svi su uvereni da će Atijasova progutati svoj ponos i sve zarad njenog dobra. Inače, Đuganijeva je prema rečima izvora sličan razgovor vodila i sa svojim verenikom koji je rekao isto što i Anabela, da treba da prođe neko vreme. Ono što Đuganijevu dodatno muči, ali što lakše podnosi, jeste i to što ni njeni roditelji nisu u dobrim odnosima i ne razgovaraju. Smatra da njih dvoje ne mogu da funkcionišu i da su se zato razvili, pa je možda i najbolje da budu na distanci. Inače, ni Marko ni Anabela ne žele da govori jedno o drugome, a pevačica nije krila radost kada su je novinari pozvali da joj čestitaju što će postati baka. Još sam u nekom blagom šoku, iako sam očekivala, čudno mi je. Čudno je da zamislim svoje dete sa stomakom, valjda ih uvek doživljavam bebama. Presrećna sam i radujem se Anđelu, ništa lepše nema od toga. Uživaću u ulozi baki, sa ponosom očekujem da me unuče zove bakom, rekla Anabela. Marko je poručio u izjavi za Kurir da ne zna šta da kaže od sreće. Ne znam gde udaram, presrećna sam, ispred očiju mi sve blista.